Ovo je Migica, odnosno Nigica, moja mala kućenica. Bravo, pozdravila si kameru. Prvi put sam je video kod mene u firmi gdje radim sa svojom mamom i dvije sestre. I pošto je bila tako mala, pufnasta i malo drugačija od svojih sestara, ja sam nju usvojio. Dobila je ime po svojoj boji, ali poslije je i Anja malo promijenila u Migica, umjesto Nigica, i onda imamo tako, nekad je zovemo na jedan način, nekad na drugi. Nigica trenutno ima nekih 1,5 do 7-8 mjeseci, tako da je još uvijek mlada, vesela i luda. Migić, jesi uplašena, Migice? Već će da bude u redu, ej. Biće sve u redu. Jo, kako je dječačić. Kolike okice imaš? Ona nema pojma šta je sada čeka. Ide na sterilizaciju. Migiće, si uplašena? Jadna Migića. Jaši, Migića. Baš mi je žao. I moja Migica. Šta se zapravo desilo? Ja Nigicu nisam htio da sterilišem i htio sam za par godina da Nigica ima zapravo male i da eventualno podelim te male nekome po selu i tako dalje, a barem jedno da sačuvam, da nastavim njenu, da kažem, lozu. Jer je mnogo dobro kućence i baš poslušno i mnogo je veselo. Ali tu ideju sam morao da zaustavim i da prekinem, da kažem, jer tamo negde 15. januara nam je upao jedan mužijak u dvorište i oni su se parili. To nije neka lutalica, to je pas od jedne žene koja nema vremena, izgleda, da šeta svoje kuće i samo ga pušta tako da šeta po parku i svuda redom. Pa je to kuće, na primjer, bilo u mojoj ulici 2 noći za redom, znači ta žena nije brinula o svom kućetu da li je okej, nije pitala nigde gde mi je kuće i to, da li je gladno kuće, da li je okej kuće, da li je to kuće nekog napalo, da li je, evo, ovo uradilo što se meni desilo. Tako da, kuće je 2 noći, znači kažem, šetalo to po ulici, ulazilo u tuđa dvorišta, komšija iznad ima psa, ne znam da li mužek ili ženku, tako da moglo i tu nešto da bude. To kuće ušlo u dvorište komši ispod, gdje je malo nešto niža ograda i na neki način je preskočilo ogradu tako što se popelo na neku klupicu tamo i ta ograda, taj deo ograde nema one, da kažem, šiljke, tako da lagano je, da kažem, preskočio i napravio sranje. Ta žena je, naravno, kad sam je pozvao, reagovala u fazonu kao, jao, šta ću s tim kućetom, tu jedan mali kao pušta, ovo ono, kao deli dvorište s nekim, pa taj mali stalno dečko pušta to kuće. Mislim se u glavi, rekao, kuće znaju ljudi da istreniraju, da nešto ne radi. A ona ne može jednom dečku da kaže, nemoj da mi puštaš kuće, i mislim, ali nema veze. Tako da, posle nekih 10 dana smo saznali da je Nigica trudna i morali smo da rešimo to na neki način. Veterinar, barem je najbolju opciju dao da je sterilišemo u tom periodu, jer je to tad moguće. I eto, i da kažem, ta žena je dala novac za sterilizaciju, tako da, ajde kažemo, to je odrađeno, mada ne vidim zašto ne bi to uradila u svom kućetu kada ga već tako puštaju svaki čas. To kuće i dan danas šeta po parku samo,
bez nekog nadzora. I vjerojatno će napraviti opet tako neko sranje. Samo da se nadamo da ne napadne nekog, mada nije neko napadno kuće, ali ko zna šta će se desiti. Ali da, moje kuće je sada operisano i izgubilo je tu neku energiju, barem ovih 7 dana koje je već prošlo od tog trenutka. Stoji ovako 5 minuta, gleda u zid, u čošu. Da li je to normalno? Još se oporavlja od anestezije. Vidi. Repanja. Baš je onako smorena, nikakva, nije svoja, slabo jede, slabo pije vodu. Išli smo čak 3 puta na ušivanje, znači prvi put kad je bila operacija, drugi put pošto su konci popucali i treći put, eto, da joj zategnute konce. Barem veterinar kaže da je mišić zalečen, eto da je to potkožno tkivo i koža nije zarasla pa su morali da je ušiju dodatno. Tako da, eto, nosi onaj kornet na sebi već nedelju dana, zavijam joj oko te rane neki kao zavoj da ne bi dirala to. Nigdje se nije šetala ni eto koliko, nedelju dana. Ne može da šeta, znači ne može u kontakt sa drugim kučićima. Tako da, baš bez veze je situacija. Dok to kuća, na primjer, i dalje šeta i dalje se zajebava, znači ono, nikomu ništa ne radi. Važno da ta gospođa neće svoje kuće da reši. Znači, totalna neodgovornost što se tiče tog vlasnika. Nadam se za par dana da će to lepo da joj se zaleče rana, konačno. I da će da se vrati na stara njigica blesava. I da ćemo da konačno da šetamo opet. Ja sam se isplakao ko mala beba kad sam ju ostavljao. Nije mi bilo sve jedno jer baš mi je bilo žao da ju oduzmem to da bude mama nekad. I tako. Ne znam šta sam htio još da kažem, ali uglavnom, ako imate mužijaka, brate, naučite ga, istrenirajte ga. Ili ga, brate, da ne pravi sranja drugim ljudima. Eto, meni, aj što mi nigica sva nikakva. Ja sam morao da budem oko nje svaki čas. Znači, eto, morao sam. Prvo kad smo je doveli, bila je umrtvljena. Znači, cijelu noć je provela u kući, ja je ne čuvam u kući. Ne mora da bude u kući. Pa onda sljedeći dan, da li će da dira ranu, da li će da liže ranu, da li može onaj kornet, treba naći kornet. Ono mi je sva sreća jedna drugarica bukvalno pozajmila, taman imala je kuće slične veličine. Pa ne znam ni ja, znači, da li će da jede, da li neće da jede, da li može da pije vodu sa njim kornetom, znači to su sad dodatne neke obaveze odjednom, zbog nečije nemarnosti. A najjače što to, eto, opet se vraćam na to kuće, opet šeta tu i 2 drugara koji isto imaju ženke, ženke su im u terenu. To kuće opet šeta samo i opet pravi njima sad problem. Znači ono, katastrofa. Ne znam što da kažem, nemam riječi. Sad sam počeo da se rasipam sa pričom, ali uglavnom budite odgovorni vlasnik ako želite psa. To je to. Ja se nadam da će Nigica da zdravi brzo i da idemo dalje avanturice. Ja i Nigica i Marijanica i Brankica, ima drugarića Brankica. Čekaj, moram nešto da pokažem. Čekaj stan. Danas je zapravo 14. februar, dan zaljubljenih, a Marijana mi je nabavila, to jest poklonila je da kažem,
ovu jednu lepu sliku Nigice. Kraljica. Veoma lepo. I da se vratim, znači, ima ona drugaricu, jedna Nigica ima drugaricu, zamisli to. Ima drugaricu koja se zove Brankica, ja joj kumovao, zato što je Nigica crna, a Brankica je brava. I... Zamisli to. I danas će nam dođu vlasnici Brankice, to je jedna moja sestra, malo u posjetu i treba da joj poklonimo malo sličicu. Brankica i Nigica, malo da bude vesel vlog. Ništa, ako budem snimao dalje nešto za ovaj vlog, bit će u vlogu, ako ne, to je to, kraj. Aj, čao. Drugačije. Brankica. Ja ne mogu da verujem. Kraljica. Ja sam pravila Nigici i ja rekao da ubacim njenu glavu, ja sam morala da radim. Bože, gospode. Ja sam oduševljena, ali skroz. Skrozana. Migić. Migi. Gdje si lepojka? Joj, jadno moj mali. Bravo, bravo, počeo si da ručaš. Bravo.